Do sada ste imali priliku da vidite mnogo na internetu videa kako se pravilno orezuje voće, a ja ću vam pokazati u ovom videu kako se ne orezuje voće i koja je bila moja greška prilikom orezivanja. Ovde ispred mene imam kajsiju staru 10 godina koja je kalemljena visoko na šljivi ovde. I ja kada sam počeo da se brinem o ovoj voćci, ona je bila stara nekih 3-4 godine i tada je imala 3 izdanka iz same podloge, ovde, ovde sa strane i ovde. I ja tada nisam znao kako se pravilno orezuju grane i napravio sam grešku. Moja greška je bila da sam odrezao jako daleko od glavnog stabla. Evo ovde i ovde. I šta se desilo? Desilo se da tokom godina podloga je rasla i debljala se i počela je da obavija te suve grane. I evo, one sad, vidite, urastaju u samu podlogu, što inače nije dobro. Evo, ovde gore još je više uraslo. I to je bila moja greška i zato sam snimio ovaj video da bi svi amateri voćari znali da ne naprave ovakvu grešku kao što se meni dogodilo. Inače, ova kajsija je već godinama cvetala, ali samo jedne godine imala 20 plodova. Kao što vidite, ona je velika, narasla i prepuna je cvetova, ali iz nekog razloga nema plodova puno. E sad, šta je razlog tome, to ne bi znao da kažem. Ovde inače u bašti imam još jedno 10-15 kajsija, tako da ne znam, ne bi mogao da bude problem sa oprašivanjem. Inače, još jedna greška je da nikad ne posadite voće preblizu jednom drugome. Ovo ovde što vidite na videu je lešnjak i on je isto u to vreme bio jako mali, međutim godinama voćke su rasle i sada je preblizu jedno drugoj voćki, međutim ne mogu ništa da mu uradim, jedino da uništim jednu od tih voćaka. Međutim, ova kajsija će najvjerojatnije da bude izvađena ukoliko još jednu, dve godine ne bude rađala više od, ajde da kažem, 10 kg. Hvala vam što ste gledali ovaj video i pozdrav!